vaše preosveštenstvo, oci, braćo i sestre, verujem za sve nas kao i za mene, danas je poseban dan, jer nas Gospod uči kada odgovorimo na njegovu ljubav i kada se koliko je moguće njemu približimo, stostruko nas blagoslovi. Tako je bilo i sa našom matuškom koja je ovdje među nama u gostima. Ona je u svome životu svetovnome posvetila se najsvetijem putu umjetnosti, jer je sam Bog umjetnik, a onda je Bog na svoj način izabrao kao nekada apostola Pavla za izabrani sasud, da nas uči i pokazuje kakva je razlika uopšte u muzici kada se unese duh, duša i ono sve što je od Boga. Neka da Bog da mi to večeras svi zajedno osjetimo svim svojim čulima i neka nam bude blagosloveno veče. Prvo ćemo čuti kompoziciju Svijati Bože. Sada ćete čuti heruvimsku pjesanj u obradi monahinje Julijane Denisa.
autorsku kompoziciju monahinje Julijani Denisovoj, Kondak Akatista pokrovu Presvete Bogorodice. Takođe autorsko delo Irmosi kanona 6. glasa, podoben Jakopu Suhu.
Господи, слава Тебе. I slava mene prepodobni grozu istočilja si i prava vredna Božetvu vodoju opalile si. Sjavo tvoriši prisetom moje životjeti, ja prevozno si posjadjeti. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Na kraju čućete svima omiljenu pesmu Vera naša, tekst svetog vladike Nikolaja Srpskog, obrada monahinja Julijanija Denisova. Vera naša, vera stara, vera naših svetih cara,